Pa ko je sad uzeo čigo? Neko ukrao. Mogu se ovoga, ja ne mogu da živim ovdje više. Kome? Kretinu, jedan kretinski. Oh my god, ne bi znala nikad ko je da nisam ti sad dao. Kralo sam ću unutra. Moja Irma. Ovaj. Ja ti mogu samo dati ukrasti, neću, ne boj se. Šta? Sjela ovdje kaže, kao fazumio, možete vjerovati šta se desilo. Ja nemam pojma, nisam u toku. Kaže, prišao je Mića tamo i rekao je kao, ajde ustaj, spremaj se, kaže, ideš u pub da čekate Filip da priča. Kaže, ona mislila da je nešto zajebala ono, i kao došla tu, kao, znaš, ne mogu vjerovati, kao, prošla su 4 dana, ovo ono, on se odmah poljubio, ovo ono, lako onako, on kaže, govori na osnovu mog ponašanja, da sam ja tu nešto sretno, on kaže, vrlo dobro zna, kad se ja najviše smijem, isprljam da je meni najteže. Rekao, iskreno, mislim, kako jest, rekao se meni. Meni je rekao da te ne pominjem uopšte, niti pričam sa njim o tebi. Jedino što sam sinoć rekao, što sam prokomentarstvo, što je on prokomentarstvo, da mu je bilo, rekao, jako čudno i nestvarno, da si ti, rekao, miješala se i komentarisala odnosi Rešića i Dejana i on mu rekao da je bilo malo, rekao, smiješno. I to, rekao, ovo ostalo, rekao, ništa nije mi te ni pomnio. Rekao, ovo što se tiče male Ane, i rekao, to što prišli za pojivac, ja rekao, stvarno ne znam, rekao, majke. A ti znaš da ja stvarno nemam veze s tim. Da ne znam ništa o tom. Kao ne mogu vjerovat kakav je ispošao u onu tu i onda se odnačio. Ona ne može vjerovat. Ja nisam mogu vjerat, ono već se sjećaš kad sam sjeban tamo sjedio i ima su situacije. Nima. Žena jebote, mi pričamo ispod pokrivača, zamjeri ona mene neku glupost, ja njoj neku glupost pričao. Mila mi postavi ovdje pitanje, ja izbjegnem to pitanje, izbalansiram, ona se ustane. Ja to sve znam. Počne pričat o tetovaže, od kulina, bana, od ne znam čega. Šta pričaš ti, što zgovo ono, ovaj čovjek se meni gadi, on ovo, on ono. Napravi svađu, ja idem cijelu večer za njom razgovarat, ona radi scene. Za ruž, za jebeni Karmeniju, molim pola sata što joj se razmezo. Ona mene jebe u mozak. Ujutro vidio se, sjedim s tobom, ona prolazi tu maran i ne vidi me. Jede sama, ode, legne, zaspe mirno, san pravednika, ja nervozan. Ja dođem, molim ju. Ona opet me jebe u mozak, onda ovdje tu legne na garnituru. Mene jebat nećeš. Mene ćeš jebat dokle ja. Možeš dokle hoćeš, ali ne i dokle razumiješ. Vidim da je bila uplakana. Bog te maza, ja gledam, ne mogu vjerovat. Ona se sprda, tu nije ni jednom prišla. Meni, nakon one dve frke ovdje, opet sam lijepo pričao za stolom, opet je bila bezobrazna. Onda smo se krenuli svađati, onda sam krenuo vrijeđati, onda me izgrbala po faci. Nije meni onda pitala za šake i kad sam sebi zašeketo šta mi je ni kako mi je. Ja tad počnem vrijeđati ovo ono, ona me izgreba, ajde desi se šou. Katastrofalne riječi sam izgovorio i svašta se desilo. Dođeš tu opet ko šporeta jebeš me. Ja poludim. To isto spomila kod Škoreta, kaže, on vrlo dobro zna. Ja sam stavila, kaže, tiganje na prazno, ono, kaže... A nije istina, jebe mu mater. Nije istina, jebe mu mater, nego je bahata i bezobrazna. Nisam pogledao li jednu djevojku, nisam ništa, fokusirao sam se, aj napravili smo sranje i prepustio sam se u taj odnos i ovo i ono i vamo i tamo. A neš od mene psa raditi. Neš od mene psa radi, budi sigurna. To mogu u zatvorenom prostoru ovdje ja sebi dozvoliti jedno vrijeme. Ako mi pukne film, ode ja ako da me nikad nije bilo. Ode ja u stop iznimate, jer ti nisam dobar ili mi nisi dobra. Dižem sidro. Dižem samo, samo dignem sidro, podignem i pozdrav. Razumim. Nego šta je, sad me na suze, na to zavrće me u drobu. Mene na to razumiješ. Na bahatost i bezobraznost mogu biti nervozan. Kasnije kad i na to popustim, sad mene suza me dobiva da mene zavrće u stomaku. Razumije da se ja ne osjećam dobro. Ona kaže, on zna kad se ja ponašam najveselije da sam najtužnija. Ba, pusti me i tih spika isto. Sad si se s 28 godina prikrivaš svoje stanje. Dođi, reci, ja tebe volim, daj da razgovaramo, daj šta, ovo, ono, vamo, tamo. Jesam ja lud, jesam takav.
jel ti ja namećem, ili ja ispiram, ili ja jedan govna. Ode ja, mene nema, ja odem. Pa da vidiš onda kako je. Kad ja odem, kad te hijene nagrizu ovdje za stolom. Kad te krenu jeba, ja mogu sve izdržat. Ne mogu izdržat samo s onim s kim spavam i jedem da me jebe u mozak. Ja sam onda lud. Ja kad sam sam, ja mogu 40 ljudi ovdje da se vozim. Ne, mene će ulovit ludilo, ja ću nabit čovjekom u zid, ja ću probit prozor, ja ću ovo ono. Ali ja ću ostat. Ja ću ostat, ja ću se borit s njima. Ja i ako ne mogu, ja ću otići, ali sam sam otišao, sam svojom voljom. I ako udarim negdje bilo šta, ovako ja mislim za dvoje, a taj drugi i mene vuče na dno. Na dno, razumiješ? Je me jebe u mozak, izaziva od mene najgore reakcije. Bijes, gnjev, stvara mi nepovjerenje. Jebe me, prikriva me. Ja sam, ja da rekao sam, neko, ja sam da jedino pitao za ovu malu, jutro rekao sam da, rekao, on mi je rekao prijateljski samo da je to. Ma da, kaže, pusti me te priče, kao daš, sve je meni jasno. To mi je rekao, gdje mu palja sam da zabavim? Ne, nego ona misli, naš, će bere, bere će lerat ovo, ono kao nema ona, naš, ne treba se ona nikog bojati. Joho, ja samo meni znaš koliko treba, jedan dan da krenem ovdje, redom. Da vidiš kako je kad ja uključim bol kurca, kad ja na sport mod bacim. Ja mogu sve, ja znam sam sebe. Ja znam sam sebe, mene kad ulove živci, ja se i nerviram, i derem, i psujem, i svađam, i molim na razgovor, i dajem prilike, dajem šanse, i opraštam, i sebi, i drugome, i sve. Kad dignem ručnu, ende. Samo da me probije još ovo na te njene suze da ne padne. Znaš, na tu muku. Meni pun kurac. Ajde, daj, molim te da razgovaraš, ti nećeš. Onda se tu sprdaš po stolu, zajebavaš, gađaš se papirićima, vrtiš flaše, sprdaš se. Pjevaš kao ti nešto ideš, ovo ono, vamo tamo, maj meni našlo mafijat. Ja puno veće pičke imao i u životu i autoritete i starije i ne znam ti ja šta. Pa se nisu sprdale. Prošle godine ko je kakvim budaletinama dao na značaju, pa ove godine isto. Uh-huh. Ja znam moju mater kakva je bila prema mom ocu. Nikad otac nije digao prst na nikog od nas u kući. Ali kad je otac nervozan, ili kad je otac popio, ili došao kući, ma mater sve, ovo ono, vamo tamo. I onda nema problema, čekaj dan, dva. Pa mu sjedne na mozak. Sjedni mi na mozak kad sam spreman za neke stvari i za situaciju. Kad viš da sam u kurcu, da ne znam šta govorim, šta radim. Mani me. Prilazim ti, molim te da razgovaramo. Samo me zagrli, poljubi, pusti, prepusti. Pusti, brate mili, pusti budalaštine. Pusti, ubacuješ me u luđački mod. Znaš, kad si s njima nije dobro, kad se maneš njih isto nije dobro. Pa kad je dobro? Kad je dobro? Onaj dan kad sam rekao pomozi mi, nisam dobro, diskvalificirat ćeš me. Ko te jebe? Kaže ona, ko te jebe, idi. Idi, boli me kurac, ostavi me. Ona spava, jebe se njoj što sam ja loše. Ona se nagnula i zaspala za 7,5 minuta. Pa ide tu kao u dnevni boravak, stavlja posteljinu, kao spava, ja dolazim. Ko je idiot, ja ne znam di bi, nutra vam, pušim cigare, idem Mikija, molim u rehab cigaru. A to hoćeš, evo izvoli. Evo sad si dobila to. Sad možeš šta hoćeš, možeš skinut gaće i s pičkom gore po knaufu ići. Možeš šta hoćeš. Nema više sputavanja, nema drobljenja, nema nemoj ovo, nemoj ono, nema ljubomorice, nema ničega. Sad možeš sve. A šta je sad i plač? A? Sad je problem. Sad je problem. Znači šta bi ti? Hoćeš ovce ili novca, ne možeš dobiti pare i ovcu ostaviti sebi. Ma, nego je to izdrkavanje u mozak, to izdrkavanje u mozak, drkarenje. To možeš naći s kim? To možeš uzmeš ovako ovcu, jebeš u kosanjsku kozu 6 mjeseci i onda kad ode u izolaciju ne doneseš još jednu čokoladicu. I sutra ju kupiš opet za jednu cigaretu. Mene ne, mene ne. Mene možeš samo dokle ja ti odobrim da možeš, dok ti ja pustim. A moje puštanje ti je mjesec dana do mjesec i po plafon. E onda mi pukne film. Ali ti stvarno misliš da a ja sam je tako kako si rekao? A ja mogu biti dobar kao kruh.
ali nemoj biti bezobrazna, arogantna, sebična, bahata, nepovjerljiva, razumiješ? Ja se s njom zola kad sjedim, ona je puna neke negative. Ja moram paziti kako ću se obraštati. Pusti me, svidio za trokut pice šta nastane. Za budalaštine, za 1000 dinara oko kocke. To meni treba u životu. Da se ja natežem oko mojih 1000-2 dinara, da ja ne mogu ići kocka. Meni treba da ja razmišljam da li da sad uzmem taj komad pice ili da ga ostavim. Za čokoladicu da ju pitam ili da ju ne pitam. Daj se opusti, ženo, Božija, život je jedan, nije generalna proba, napravili smo planetarno sranje. I sad se svađamo oko čega, oko 1000 dinara ili čokoladice ili oko nečega, ili oko trokuta pice. Banalne su svađe. Ja sam jebote i odem u tu prodavnicu i skuvam i napravim i gledam samo u tebe i fokusiran sam i ako treba i ukanalim se u nekim momentima da te branim ili da te zastupam, da skočim. Tu sam za tebe i uz tebe, rekao sam ispod pokrivača, hoćeš da idemo, otićemo. Hoćeš da odemo, otićemo. Ja kad sam s tobom, ja sam s tobom, idem na Rusiju. Meni kad je neko drug, kad mi je neko prijatelj, kad mi je neko ljubav, ja idem, ne jebem, ja na metak idem. I mene su 5 ujutro na telefon dizali, ja sam išao. Razumiješ? Samo me nemoj me gnječit kad sam loše. Pusti me u pizdu materinu. Nemoj mi sijat nepovjerenje, nemoj mi taj... To se vas dvoje trebate nemoj da riješite. Nemoj mi loš čovjek biti. Nemoj mi, ako je ova, može biti najgora na svijetu, ako je njoj dobra. Odi danas, donesi 2 cigarete, day cross, jednu čokoladicu, s time meni rasteš u očima. Jebeš nju, bilo koga, nebitno, ne prozivam te sad, nego meni rasteš u očima ako čovjek. A za mene je završila. Razumijem. Ja danas vidim Dejana ovdje da pita Viki za pitu. To je Viki njega pita, ima šulja. I on kaže, imam, a kome praviš pitu? I ona kaže, pa tebi, Alex, Dalili, nemam onda ulja. Mene pita za začine, ja donesem začine. Kome ćeš još prema Dalili, još Dejano, još Alex, još kome god ćeš, mene to ne jebe. To boli. Ja tu u sitnicama, tim u finesama ja vidim ništa. Ljude. Normalno. Kakvi su. Ja te tu procjenjujem. A ne radimo mi kombinacije, ne zarađujemo mi milione. Ne radimo mi ne znam kakve transfere. Ne radimo mi ne znam šta. Ja vidim ljude ovdje u finesama, u sitnim stvarima. Da li si dobar čovjek, nisi dobar čovjek. Da li si ovo, da li si ovo, da li si ono. Razumiješ? Ja vidim po sitnicama kako stvari funkcioniraju. Ma nisam, nego kažem.